Danas spremamo zapečene tikvice sa piletinom. Jednostavno jelo, puno ukusa. S obzirom da je sezona tikvica, a izbora jela sa ovim povrćem zaista je mnogo. U kombinaciji sa piletinom dobit ćemo savršen spoj zdravog i ukusnog obroka. Biće vam potrebne 3 do 4 srednje tikvice, 6 jaja, 500 g piletine, 500 ml jogurta, 100 g mozzarele i 100 g rendanog sira po želji. Začina po ukusu. Ostanite za nama, sledi priprema. Najpre je potrebno oljuštiti tikvice i iseckati. Ukoliko su mlade ili su iz vaše bašte, tikvice ne morate ljuštiti. Umutimo jaja sa žicom, posolimo i dodamo jogurt. Piletinu iseckamo što sitnije i dodamo u smesu sa jajima. Potom dodamo i 100 g rendane mozzarele i sve to dobro izmešamo. Posudu u kojoj ćemo peći malo nauljimo i režemo tikvice, posolimo ih i preko njih prelivamo umućenu smesu sa jajima i piletinom. Preko ove smese stavite i rendani sir. Ja sam koristila gaudu u listićima. To je zaista stvar izbora. I zapečemo u rerni nekih 20 do 30 minuta. I naše zapečene tikvice sa piletinom su spremne, sočne, neodoljive. Idealne su za ručak, ali se sigurno mogu koristiti i za večeru. Tikvice su pravo blago u kuhinji, lagane, sočne i bogate vitaminima i savršene su za brzu i zdravu pripremu. Probajte ovaj jednostavan recept i uživajte u savršenom spoju povrća i mesa. Detaljan recept sa merama je u opisu videa. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce. Šerujte ovaj video ukoliko vam se dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.